Pripremila sam kilogram svinjskog mesa od vrata i sada ću vam pokazati kako da ga sačuvate bez struje i frižidera. Meso sam isekla na šnicle i sada ću ga usoliti. I sada ću na isti način usoliti svo meso. Naši stari su nas uvek učili da treba imati u kući 2 do 3 kg soli i u dobru i u zlu. Meso sam usolila i sada će mi trebati ova priručna plinska boca. Za vreme rata u mojoj zemlji ova plinska boca nam je pomogla. Na njoj možete podgrejati, ispeći i skuvati. Ja sam na njoj kuvala i pasulj. Sada uvek u kući imam i 3 do 4 ova uloška sa gasom. Zlu ne trebalo. Sada će mi trebati šibica i upalit ćemo vatru. Na vatru stavljam tiganj. Stavit ću pola kašike masti i sačekati da se istopi. Mast se istopila i sada ćemo ispržiti meso. Budite pažljivi kada ovo radite, nikad ne ostavljajte vatru bez nadzora. Sada meso okrećem na drugu stranu, nastavljam da pržim i tako ću ispržiti svo meso. Meso je isprženo i tako ćemo ispržiti svo ostalo. Ispržila sam meso i sada će mi trebati i tegle. Ja koristim ove tegle sa širim otvorom, a možete koristiti i one obične. I sada ću meso ređati u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Masnoću gde smo pekli meso sipat ću u teglu. Sada ću u šerpu staviti pola kilograma masti. I sada ću otopiti mast. Mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Punimo tegle sa mašću da mast prekrije meso. Tegle sam napunila sa mašću i sada ću prebrisati vrhove tegli da lepo poklopac nalegne. I na kraju zatvaramo tegle. Uradit ćemo sada pasterizaciju, treba mi šerpa i na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. U šerpu ću sipati vruću vodu i šerpu stavim na gorionik i sačekat ću da voda proključa. Kada proključa, pustit ću da se pasterizuje 20 minuta. I nakon 20 minuta pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe.
i tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pre upotrebe otopite mast koju možete da iskoristite za krompir ili za neko drugo jelo i onda uzmete i uživate u ovom predivnom mesu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!